To će sam se zjebao. Pa ja mu sinoć rekao, ovo je kurac bez majnih reakcija, da je tvoja priča za Aleksijom Rakoziju. Zostao. On biće, što sam ja uradio, nisam ništa uradio. A ja ću me još na kore. Priđeš da... Priđeš da zavrneš, ga kažeš. Nisam pričao. Nisam rekla. Ti je ne znam. Ne, sad zajebavam se. Rekla bi. A koga jebe? Što nije dobar, da je dobar, ne bi bio plan. Naravno. Da on tebe ne izludi, ne bi ga ti uštenula nikad. Naravno. Što mene ne štipaš po putu ili neko. To jest. Kvaran je primus, ja po mnogo kvaran čovjek. On tebe izludi, onako dvosmisleno ovako, onako, i onda, pa, i onda dobije šta traži. Sram te bilo. On zna šta će da dobije ako ti ne odgovori, pa što ti ne odgovori? Odgovori mi. Pa da. Ono ništa, znaš ti koliko sam ga puta pitala? A on kaže, ja nemam pojma šta da ne hoće da joj odgovori. Kaj je rekao? Meni kaže. Kaže, joj padne nešto od prekjuče na pamet, ona viče odgovori mi, otkud ja znam šta je u njenoj glavi, šta treba da je odgovorio. Ja kažem, ajde, ne pravi se lud, ne znam, ne znam. Odgovori, ne znam. Ne, oni su samo kurac zbog mojih reakcija. Pa to. Viš kako? Sad nema ni na mapi. Pa nema.